Dobar dan. Dobar dan. Praznik ili? Praznio. Praznik. Za nas pa radili se danas? Ne radimo. Što da radimo? Radimo. Gotovo asfalt stiže? Asfalt je stigao, vodu smo uveli. Vodu ste... Promenili smo azbestnu cevu. Jel da? Jedno kilometar, da. A kad završi se voda? Vodu smo završili oko 10. septembra. A, dobro. Da. To znamo od ranije. Da, da. Drugo šta ima? Pa nema ništa šta. To ovi su tražili vaši tu da se stavi negde ležeći policajac, mnogo brzo voze. Pa i ne bi bilo loše. A? Ne bi bilo loše da se stavi to, stvarno. No, proleti po nekoj... Ti kako? Dobro. Penzionišemo. Pa čekaj, kude otidemo, koje selo? Svi odmah pavne. Otkude me sad ti, kako se znamo ti? Otkada, pa ja te znam 30 godina, ja u Tigr sam radio. Čekaj, sad si tu. Sad sam tu predsednik mesne zajednice. Sad si tu. Predsednik? Da. Lele, kako? Kako sam potrebno? Kako me pa trebno? Nema želenja. Čekaj, zbor imali? Držiš li zborovi? Ne, pa nema kome. A? Vidiš da svaki dan mremo. Pa da. Čekaj, sad za izbori spremaš li se? Kad su izbori? Pa za izbori za mesne zajednice. Aprila, a? Dobro, aprila. Da, viš on sve je spreman? Da. A? Ne znam nešto, ne... Ma, znaš sve. A, ma, izbori za mesne zajednice? Ne znam to kad. Viš malo, koliko ti je mandat? Pa ja sad drugi. Drugi mandat? Drugi, od 16. Posle njega drugi nema? Od 16. Dobro, šalimo se. Kaži mi, je li sve okej drugo? Put je bio važan, no važan. Da, da. Put i vodu tu što... Ali su ga razvlačili od mart mesta. Yes. E sa ovu zgradu hoćemo da popravimo. Eto, ovu. Da. Ovaj Aleksit, pa imaš i ti? Aleksit Nikola je arhitekta, njegova supruga. On je bio u Belu crkvu predsednik dva mandata. Jel da? I sad je juče i prekjuče beoše sa sinom sve projekat da napravi. A to je državno? Državo, opštinsko. I tu će se dobiješ kancelariju? Da. Gora, ima da vas prima kad ima vreme. Ma zara sam si. Telefon, sve, kompjuteri, sekretarica. Da. Sve ima da imaš. Tako je. Televizor. Obraninski dom, hoćemo sa doktora. Ne. Izbaciše nas iz školu, doktor je tamo bio u školu. A šta je I doktor sad, radio? Sad napraviše za djaci iz Da, školu. Znam to, bio sam. I pa sad mora ovamo da mu napravimo prostoriju. A šta je doktor tu radio? Šta? A tu je primao pacijente. U odelenje, da. Tako li? Tako, aca. I oni doktoraca. Tu sad živi ili dolaze? Ne, ne, doktoraca. Živi u gradu. Znači, tu će ambulanta bude? Da. Ambulanta, da, kancelarija, sala? Sve gore dve prostorije za omladinu. Pa može mi pokažeš to. Nemaš ključ. A kada ste počnete da radite? Pa to smo, ja mislim da do godine sproleće. Dobro. Da. Crkva kako je? Crkva dobro, to je Andonović Siniša zadužen za crkvu. Neka Dragana Belije Manić, da ne pogrešim, mi je prvo počela da piše za most. Aha. Ej, most treba projekat su napravili. I mi objavimo prvi. Napravili kod mene na portal. Projekat. Gledaš li ti moj portal? Ne, gledam. Ja ti? Sam za to glupa. Gleda, gleda. Ne znam. I mi objavimo da je most dole sve je podrveno. Da. I vidim posle došao gradonačelnik. Bio je. Bio je Vasić, bio... I obećao. I domo dole, domo sad... Pa znam, obe, i tim pored 40 njega. 40 miliona su kao... Koliko? 4 miliona. 4 miliona? Tako. Kaži mi, ja tamo prema u crkvicu, prema ćelovog Isusa, sve li je da. Okej? Okay. Pa nema problema. Put, staza, put. Sve. Pa, ma, ovaj asfalt što teramo u Visočku Ržanu, ovde što skinuše, kao da doteraju drobilicu, pa da se to na... nasipe sad odavde, to zdrobljen asfalt, do most, a preko most ništa nije krišeno. A do groblje? I do groblje. Ima put ili će da bude? Ima put, ali s ovaj asfalt kao da nasipe. Koliko imaš kmete u birački spisak? Uf, sad mnogo su se smanjili. Smanjili su se? 40.
Ako ima oko 40. Da. Možda i manje. Stvarno. Manje. Pa izmreše. Pa samo umrlice vam. Da. Ima li bebe da zapoje? Nema. Nema. A da igramo tu na, na skoro centar? Skoro nema da zapoje. A oro da igramo? Oro, pa ne znam. Da ženimo nekoga? Može, ja sina ženim pre dve godine, pa tu dovedo trubače. Ko je najmlada vam? A ja na naš, po naške se pričam. Kako da? Ko je najmlad? Najmlad. Koliko ima ga ovaj ili je najmlad? Pa dobro, ima mlađi od njega. Ima li mlađi od tebe? Ti li si tu ili putuješ? Ne, on si putuje. A putuješ, da. On je, nije važan. On je... Spodin, njega nema broj. Spodni momak. Ma ko najmlad? Ja sam najmlad 65 godina. Ima, ne, to je... ima mlađa deca, ima. A ima li ima da, to... da se vrate pa da hoće da ostanu tu? Ne. Ma ne. Ne. To je više samo ne. Za priču. Možda dojde za vikend i doviđenja. Vikend daš? Da dojdu da se napiju i nazad. Ne znam gde sam bio. U Pakoštacu. Aha. Star čovečera. Da. I ja pitam, mladiti dolazili. Kaže, o, dojdu, petak, subota, nedelje, poberu od ovamo šta ima. I kaže, ovo... ne, i drete si, kažu, zaborave. Tako je. Ha? Pa te kaj? Mnogo vole. Ma vole da pinu. Pa pinu i... Čekaj, ja idu li malo da pomognu? Šta da pomognu? Pa tamo... Kaj stariti ne robot? Pa nemoj kome. Kome da pomogu? Kome da pomognu? Kaj stariti ne robot? Dobro. Dobro, idemo dalje. Uvek. Kako beše? Idemo dalje u nove pobede. U nove pobede. Da, vidiš.